Starting treći krug selekcije. Poštovani, zahvaljujem se na interesovanju i prijevi koji ste poslali. Dobro, dobro. Ajmo. Da li prepoznajete ovo mesto? Tako je, nalazimo se na Kalemegdanu u Beogradu, gde imamo sjajnu priliku da prezentujemo naš startup Solarize velikom broju posetilaca. Ovo je sajam u organizaciji GIZ-a koji se naziva Prijatelji dobre energije i ovo je zapravo prvi put da ovako javno testiramo naše softversko rešenje. Tako da, milion stvari je moglo da pođe po zlu, na sreću nije, neke stvari smo malo popravljali uz put u toku samog sajma, ali to je sve deo iskustva. I svi ljudi koji su priložili našem standu su zaista bili oduševljeni Solarize-om i želeli su da čuju šta mi to radimo, da isprobaju naš demo i sada ćemo da vam pokažemo kako je cijelo ovo iskustvo izgledalo. Evo nas na GIZ-ovom eventu, došli smo da predstavljamo Solarize i ovo je Tina. Bravo. Ona je naš član tima takođe, ona studira s nama na FTNO i sad ćemo ona malo više objasniti kako ćemo mi to danas da pokazujemo ljudima Solarize. Ok, hajde sa mnom do standa, pa da pokažemo prezentaciju. Ovo je naš stand, Startup Kutak, gde smo zajedno sa rešenim timom iz jednim studentskim timom i ovdje držimo našu prezentaciju. Ideja jeste da posetiocima prikažemo kratak demo, odnosno prikažemo naš softver, gde oni mogu da vide kako jednostavno unevši svoju adresu mogu da vide koji je potencijal njihovog krova za ugradnju solarnih panela. Glavna stvar koju smo izvukli iz ovog iskustva je da na događaju poput ovog nemate previše vremena da objasnite šta radite. Zato se trudite da to uradite što jednostavnije. Zamislite da je vaša publika, odnosno da su vaša publika deca, što je u nama u određenim situacijama stvarno bio slučaj. I da njima treba da objasnite brzo i lako šta vi to radite. Tako nekad možete da se postavite pri investitoru, odnosno da poprati investitoru da na što jednostavniji način ne koristeći neke fancy reči objasnite čime se bavite. Kod investitora treba naravno da dodate i kako pravite pare, ovdje nije to potrebno, treba samo da zainteresujete ljude, ali ipak morate nečim da ih zainteresujete, da žele da isprobaju da čuju ono što imate da im kažete. Tako da, mi smo imali vrlo jednostavan demo gde smo od korisnika tražili samo adresu i ostalo je bilo sve na dva klika i to je bilo ono na granici kompleksnosti. Tako da, postrudili smo se da napravimo toga da bude što zanimljivije, da deca mogu da prate, da mogu da učestvuju i u suštini iz ono, feedbacka koji smo dobili od mnogih ljudi, bili su baš zadovoljni kako smo to uradili. Pozdrav ljudi, tu smo svi koji smo danas prezentovali, a sad će da vam Tamara i Tina ispričaju kako je prošao današnji event. Dan nam je prošao super, upoznali smo puno ljudi, čak smo dobili par kontakata i također dosta ljudi je bilo oduševljeno samim procenama i zapisalo na svoje male kartice koliko bi njih izašlo da instaliraju panele i također adresu našeg sajta. Tako da mislim da je sve u svemu prošlo super. Da, i svakako želimo da spomenemo i četvrtog člana našeg tima koji danas nije mogao da dođe, a to je Milica Sladaković koja također studira sa nama i želimo neki rezime da napravimo ovog svega. Mislimo da smo radili dobar posao. Ono što nas naredno čeka jesu rezultati drugog kruga Starteka i nastavljamo da razvijemo Solarize. Sve u svemu, događaj je bio odličan. Postao je program za decu, besplatan sladoled, što je uvek bonus, i ljudi su bili pozitivni i zaista zainteresovani da čuju šta smo to napravili i puno smo naučili oko prezentovanja. I ukoliko prođemo u treći deo Starteka, pokušat ćemo te neke stvari da inkorporiramo ove prilikom pitcha, odnosno prilikom prezentacije našeg startupa u toj finalnoj fazi za dodjelu granta. Svim posetiocima hvala puno na osmesima, a mi se vidimo u narednom... Čekajte, imamo još nešto da kažem. Tamara, dođi brzo, stigne nam email u Starteku. Dođi brzo. Starting treći krug selekcije. Poštovani, zahvaljujem se na interesovanju i prijevi koji ste poslali. Dobro. Ajoj. Prošli smo bre! Šalim se, prošli smo! Dobro, ništa, pa izgleda će onda biti narodnog videa. Ćao!